Opozicija mora da se bavi Vučićem, inače sve ostalo, kako ste rekli, guranje glave u pesak. Pa naravno, jer kad je on sve, znači ne bi se ja bavio njim, ali kad krenete o medijima, vama Vučić, prenosite o privredi, vama Vučić. On otvara, zatvara, dovodi investitore. Dakle, on je nametno sve kao jednu političku temu, pa onda mora nam bude i ovako. Ali ovo možda ne znam koliko je jasno, jer stvarno zvuči apsurdno da je Vučić zapravo omogućio relativnu pobedu ili bar uspeh Saveza i ove bojkotaške opozicije. Da je on pustio ili omogućio prolaz barem 3 ili 4 liste ove opozicione sa navodnicima ili bez navodnika, da li Sergeju Raduloviću, da li Metli i Radikalima, ili svima zajedno, ili tom Poksu, tim monarhistima čuvenim, znači da je to ih pustio, onda bi bojkot mnogo lošije stajao. Brojčano bi to bilo isto. Izašlo bi koliko bi izašlo. Dakle, oni kažu 48,9 zvanično, ja kažem 45, a bojkotaši kažu 41,2. Ali svejedno, izašlo je koliko je izašlo. Ali bi uticaj bio potpuno drugačiji i mnogo nepovoljniji po nas bojkotaše. Pošto je on nije mogao da odoli, to je važno, prosto, to je stvarno najvažnije, pošto Vučić nije mogao da odoli zovu svoje prirode, svog instinkta. On je kao onaj vuk kad upadne u tor ili u kokošinjac, lisice ili vuku tor sa ovcama i onda podavi ono što ne može pojede. I tako je on prilike podavio politički čak i one koji bi mu trebali. Dakle, čak i one koji bi mu trebali, on ih je uništio i sad će im daje veštačko disanje.